Koliko kila moram da imam na 1,80 m i kako se dobro hraniti, koliko obroka? Ne treba da brojiš grame, ali postoji u knjizi Moć zdravlja. Autor je Hans Dill. Imaš tu knjigu besplatno na sajtu zakonizdravlja.com. Imaš poglavlje kako se određuje pravilno idealna težina za čoveka na osnovu gustine kostiju. I postoji način, izmeriš obim ručnog zgloba i tako dalje. Da ti sad ne pričam, pogledaj, imaš tu knjigu besplatno. Najbolja ishrana je sa 2 obroka dnevno, znači doručak i ručak. Večera da se preskoči, eventualno ako si ranije ručao oko 1, da negde oko 6 možda pojedeš eventualno jabuku i to je to. U 8 se završavaju sve aktivnosti, u 9 se gasi svetlo, najkasnije u 10 ideš da spavaš. Najbolje oko 9 u krevet i kad uđeš u taj ritam, 3. obrok ti praktično neće trebati. Znači, bit će ti dovoljan doručak i ručak i to je to. I ovi stručnjaci, lažni stručnjaci su provalili taj mehanizam sa 2 obroka i uveli su tehniku ishrane koji se zove autofagija. Autofagija. Znači, 16 sati ništa ne jede. U stvari, oni su iskopirali ovaj koncept, zdravstveni, medicinski koncept, da se preskače večera. I onda su oni to nazvali autofagija. I mislim da su tamo nekom tipu koji je to izmislio dali Nobelovu nagradu, izmislio neku priču kao organizam jede svoje mrtve ćelije. Ima neku Mickey Mouse priču koja je samo delimično tačna. A u samom slučaju, ako hoćeš da imaš na mišiću madu, moraš da si fizički aktivan. Znači, najbolje fizički rad u prirodi, ako ne, da radiš neke vežbe sa svojim telom, možda koristiš one bugarske vreće. Ja sam o tome snimao emisiju na mom YouTube kanalu i na Instagramu. Radiš vežbe sa svojim telom, 2 obroka za večeru, samo neka voćka i kraj priče, na spavanje na vreme, da bi organizam imao oporavak. Jer ako hoćeš da ti se mišići razvijaju, moraš mišićima da obezbediš i svom telu oporavak. Ti kad uveče jedeš, organizam mora to da svari, pa onda da se odmara. Razumeš? Tako da je večeru treba izbaciti kad si u dobro, čak i ljudi koji se bave teškim fizičkim radom nemaju potrebe za 3. obrokom. Jer organizam je tako dizajniran. Uveče organizam teže upija hranu, sve dizajnirano da čovjek ne večerava, nego da ide ranije da spava, da ima obilan doručak, dobar ručak, a večeru da preskače. I vidjet ćeš kako ćeš imati, ali ako nisi fizički aktivan, organi u koje ne ulažeš i koje ne koristiš, oni propadaju. Ako hoćeš da imaš mišiće, moraš da ih koristiš. Viš kako doktor Stanković ima mišiće, zato što ih koristi svaki dan. Trudimo se.